Jagodina Open 2016. jedno od najprestižnijih takmičenja u bodybuildingu u Srbiji. Miloše, konačno prvo mesto posle nekoliko mesta kada si bio u samom vrhu, da ne spominjem i državno prvenstvo, vice šampion, treći na Balkanu, treći u Jagodini prošle godine, prvi ovog leta na akvaparku i sada pehar je u tvojim rukama, dakle trud si splatio, tako? Tako je, tako je. Evo, 4,5 godine kako treniram, 2,5 kako se takmičim i evo već smo konstantno u samom vrhu u bilo kojoj kategoriji na bilo kom takmičenju. Kao što ste rekli, Jagodina Open je definitivno jedno, ako ne i najprestižnije takmičenje na ovim prostorima u bodybuildingu, tako da počevši sezonu sa prvim mestom na takvom takmičenju je za mene velika motivacija da ovu sezonu totalno izdominiram do kraja. Takmičenje okupilo veliki broj takmičara međunarodnog karaktera, konkurencija u tvojoj kategoriji neverovatno jaka kao nikada do sada. Da li si očekivao visok plasman? Iskreno ne, nisam ne očekivao takav odziv takmičara. Bili smo osam takmičara, obično do pet budu i to je puna konkurencija. Ovako je već bilo sistem eliminacije bio u pitanju, znači ostali smo top 6. Kada sam ušao u finale, zaista nisam ni mogao da poverujem da se to zapravo dešava, jer sam imao i poteškoće na bini i zamalo da padnem u nesvest koliko je bilo naporno, trema, nervoza, sve. Ali kao što rekao, za prvo takmičenje očekivao sam, ulaz u top 3 bi bio idealan. Znači treće mesto bi bilo nešto sa čime bi se apsolutno zadovoljio, čak i četvrto mesto u onoj konkurenciji bi bilo nešto što je apsolutno prihvatljivo bilo za mene u tom momentu. Iz prostog razloga što zapravo sebe nisam mogao da vidim celo to popodne, jer nije bilo ogledala. Ali sudije su zato videli sve što je bilo potrebno i dali su meni to prvo mesto. Tako da, što se mene tiče, ja se uvek slažem sa sudijima, pa čak i kad ne bude prvo mesto, ali eto, kao što rekao, sezonu krećemo sa peharom i idemo jako dalje. Kada si već rekao dalje, naredne nedelje, ako se ne varam, je Bor, a onda opet za dve nedelje i državno prvenstvo u Beogradu. Tako je, sledeća stanica je Bor, jubilarno takmičenje Memorial Jovice Pavlić. Na ovom takmičenju se do sada nisam takmičio i vrlo sam uzbuđen zbog toga. Već ću za to takmičenje biti u još boljoj formi, a tek za državno prvenstvo tempiram svoju top formu, gde planiram da uđem u konkurenciju za prva tri mesta i samim tim budem kvalifikovan za balkansko prvenstvo, koje je valjda vikend posle državnog, koje se ove godine održava u Srbiji, u Knjaževcu, tako da to je komšiluk i bilo bi šteta da se to propusti.